Marko, čekao sam ovaj razgovor od juče, u stvari. Uvek kada se vidimo, vidimo se tamo, ovakvi razgovori ovde nekako imaju drugačiju notu. Pa bih ja počeo nečim što mi je palo na pamet, a to je napred u prošlost. Dakle, ti si ovde bio pre više godina, pa si otišao, pa smo onda imali to što smo imali. Radnički ima tu bogatu prošlost i sve ovo što se događa sada na neki način nas, makar nas koji znamo Radnički, vraća u neko vreme koje je zaista bilo divno i ponovo se osjećamo lepo i imam utisak da je Pirot, makar i po pozivima koje dobijam i komentarima, da je Pirot ponovo uz Radnički, što će vama nadalje biti zaista značajno. Ovo je neki uvod i neko tvoje razmišljanje o svemu tome. Spajamo dva neka vremena. Jeste, to smo konstatovali dosta puta u nekim razgovorima, da je to bilo jedno vreme lepo i za grad, lepo za klub, lepo za ljude koji su bili i u klubu i oko kluba, za igrače, same aktere i svega toga, kompletne te priče. Izgubio se neki kontinuitet Radnički u međuvremenu i evo i ove godine u ovoj ligi i negde objektivno pričamo bez podcenjivanja bilo koga i bilo kojih klubova i ligi generalno na mestu gde ne pripada i zato smo svi tu i zato se trudimo da uradimo baš to, da vratimo eventualno to neko vreme i taj neki period, da dovedemo neke mnogo ozbiljnije i zvučnije klubove i bolje igrače u grad i na stadion i da ta publika i kad dođe ima onu drugu stranu, ja kažem dođu da gledaju da mi je za Radnički, ali nadamo se to da ćemo da uspeti da dovedemo mnogo zvučnije imena srpskog futbala i da će to biti jedno takmičenje koje Radničkom pripada i jedno mesto koje mu objektivno pripada u ovom trenutku u srpskom futbalu i okvirima ovim. Naravno, svi znamo tradiciju, svi znamo šta je bilo u prošlosti, svi znamo kakvi su igrači i koliko reprezentativaca u krajnjem slučaju nosilo dres Radničkog, tako da stvarno se trudimo svim silama da eto, ja je za ovaj period i pre toga i kroz neki rad u nekom među vremenu, pričamo o momentu od prestanka takmičenja do početka ove druge sezone, sve što smo probali, eto, uspeli da uradimo, da vratimo Radnički tamo gde mu je mesto. Ja sam imao tu neku privilegiju, ti ja se znamo dugo, da stalno kroz razgovore slušam tvoja razmišljanja i to sam juče napisao, evo i sada kad razgovaramo ti deluješ veoma ozbiljno, rekao bih da ne samo smireno, već tajnovito, ne otvaraš se, nisi euforičan, čekaš rezultate, pa onda govoriš o njima. Kada si došao, bilo je dosta toga klimavog, pa je trebalo u januaru naći i napraviti, otišao jedan, otišao drugi, otišao treći, i onda je trebalo praviti neku novu formu, vidjeti ko može, ko ne može, i to se polako slagalo i evo sad deluje dobro. Za sve je potrebno vreme. Jeste, da me ne shvati pogrešno niko, bio je nezgodan trenutak, bio je trenutak zato što ste vi zacrtali jedan cilj i onda posle samo 6 kola imate ogromni 7 bodova prednosti. A imate jednu ligu u kojoj, uz nas i u ekipu Temnića koja igra tu s nama i konkurent nam je za to prvo mesto, jako malo ekipa ima koje mogu da, kako da vam kažem, da iznenade i da ugroze i šta ja znam. I onda je nije to liga da se iz nedelje u nedelju dešavaju neki nepredviđeni rezultati, pa je onda kažeš 7 bodova, dobro, to su dve utakmice, pa ćemo mi direktno, to je malo je specifično. Ono što sam i tad konstatovao je bio sam siguran da Radnički ima kvalitet više i da ima kvalitet za ovu ligu. Onda se desi jedan prelazni rok i jedan period koji je za mene lično bio šokantan zato što smo izgubili puno igrača, a imali smo jasan plan da sačuvamo ekipu i to nam je bio prioritet i onda nismo praktično morali mnogo da menjamo, da diramo, znači baš je bio fokus na tome da ih sačuvamo, međutim, eto, kao što sam i rekao, svako je tu negde od svoje sreće, odnosno svako traži neki put za koji misli da je bolji. Neki igrači su otišli tražeći bolje, tražeći neki veći izazov, neki igrači su otišli jer su bili nezadovoljni statusom. I to negde razumem i onda je to bilo, eto, vi se sjećate sigurno da smo na prvom okupljanju
bez omladinaca bilo je možda 11 ili 12 seniora. Onda je to svakome ko je došao sa strane i ko je pogledao, to rekao bi to ovo nema u zoni u nekom, nekom klubu daleko. Pa i bilo je takvi komentar. Da, verovatno i bilo. Međutim, eto, mi smo uspeli da nadomestimo taj odlazak tih igrača. Uspeli smo da sačuvamo dobru i zdravu slačionicu, što je jako bitno. Ovi momci su prepoznali to što klub hoće, što je ambicija, što se traži, i onda smo krenuli korak po korak. Već kroz pripreme se videlo da smo mi na dobrom putu i to je bilo jasno, jer bez obzira što smo igrali uglavnom s ekipama iz našeg ranga takmičenja, mi smo sve to dobili, igrali smo tu jednu nerešenu utakmicu, tako da se već u pripremama naziralo nešto da to može da bude to. Onda kreće taj prvi ciklus zaključno s derbijem i tu smo već uhvatili priključak, odnosno stigli i sve te neke stvari koje su, kažem, od januara, februara meseca do samog početka prvenstva bile su dosta stresne za nas, jer kad vam otpada jedan po jedan igrač u takvim situacijama, neki čak i koji su počeli pripreme pa napuštaju, znači to je dosta ovako teško za nas koji radimo direktno s igračima, i ali eto, nismo nijednom gubili nadu i onda su ovi momci stvarno iz nedelje u nedelju, kako su tekle pripreme posle kroz takmičenje, podizali se, dolazili do neke forme, onda su tu neki igrači iskakali normalno svojim kvalitetom, željom, iskustvom, i to je to. Ja sam veoma često, posle svake utakmice i pre utakmice, veoma često kontaktirao sa svojim kolegama, sa ljudima koje znam iz drugih gradova, i ono što su svi rekli i ono što su mi juče rekli, da je ogromna razlika, da radnički igra fudbal, i odmah se vraćam na početak. Jedna nova konfiguracija, jedan novi tim, trebalo je taj mozaik napraviti. Došao Pobulić, gde mu je mesto, dobar igrač, jedan mlad, talentovan, Veličković, Stanković, Petković, Ilić, nabrajam sad ovako ad hoc, Cvetanovića si uspeo nekako da vratiš. Dakle, trebalo je napraviti, tu je, ostali su ovi od prošli put. E sad je trebalo ponovo praviti igru. Pa jeste, to je u stvari najteže u svemu. Pa igra i slačionica. Da, ali preduslov svega je dobra slačionica i preduslov svega da tu unutra budu zdravi i dobri ljudi. I onda, dobri su momci, da. Da, i onda ovo sve drugo se slaže. Ono što mi, šta je specifično, je da mi moramo, to sam negde rekao igračima, recimo posle prvo kola koje smo dobili, negde sam bio zadovoljan što smo ga dobili, nisam bio zadovoljan utiskom koji smo ostavili. Rekao sam im, vidi, mi moramo pobeđivati svake nedelje ili svaka tri dana i mi moramo igrati, mi moramo imati neku igru, moramo imati nešto prepoznatljivo da bi mi dobijali utakmice. Nije nama, nas ne zadovoljava da dobijemo tri pa da četvrtu ne dobijemo, ili da igramo dve nerešeno pa da treću dobijemo. Znači, mi moramo kroz igru, kroz sve to stvarati. Ne možeš dobiti utakmicu i možeš jednu ili dve slučajno na neku eventualnost, ali generalno ono što se negde puno puta ispostavilo da je kolektiv tu u stvari suština svega i da smo mi izgubili stvarno neke pojedince koji su, da ih ne nabrajam tu, koji su stvarno igrački daleko van ovog okvira takmičenja, i međutim ti momci su nadomestili onda taj kolektiv, jednostavno nekako su napravila se kohezija i oni su, eto, rezultatski daleko iznad onoga kad se vratimo u prvi deo prvenstva posle 8 kola. Tako da, rezultati su ti koji nose i koje prave atmosferu, koje posle normalno drže slučionicu i sve te stvari koje prate to, i onda smo to napravili za sad kako treba. U ovoj ligi veliki teret biti radnički, igrati u radničkom, i zbog toga sam u svakom razgovoru te pitao da li su tvoji momci spremni, da li su svesni težine, tako da, ma gde išli, ma protiv koga igrali, vi ne možete birati protivnike, ni terene, ni ne znam šta drugo, tako da, u stvari, na to moje pitanje ti i tvoji fudbaleri ste odgovorili, da, mi smo spremni, ili ona moja, dobar dan, mi smo radnički, došli smo da vam damo tri gola i odamo kući. Mislim da je to također, pa, da si ulio nešto važno. U pitanju ste dali odgovor, tako je, rezultati pokazuju da je tako. Sad bi još više trebalo da bude tako, sad je momenat gde smo mi bukvalno od juče, smo mi prvi put u situaciji da mi sami sebi krojimo sudbinu, da se mi sami pitamo za to kako će se ovo takmičenje završiti, i da
da ne dođemo više u situaciju da nešto prepustimo ili da sačekamo da nam opet neko tamo treći pomogne, pod znacima navoda pomogne, nego jednostavno da zakine bodove kažem našem direktnom protivniku, tako da ta svest i ta želja i ta glad bi trebala od juče ili od sinoć da bude još veća i da se bude još izraženija, da sad mi kao ti koji sami krenemo svoju sudbinu budemo još spremniji, još motivisaniji, još bolji da izvedemo ovu priču do kraja. Utoliko pre, jer je poznato ono da je uvek teže braniti, Radnički je sada prvi i svi će pucati na Radnički i do sad su pucali. Tako da sve ovo što si ti stvorio u slučionici i na terenu je nešto što će nadalje biti veoma značajno. Nekoliko reći o jučerašnjoj utakmici. Ja sam sa Đunićem kontaktirao sam još sa nekim ljudima, jer neko naše pravilo novinarsko je da se koristi više izvora, da li je Đunić, pošto je u Radničkom, pa da on govori na jedan način. Koristio sam 3-4 izvora i svi ti izvori su rekli ono što je bila suština, a to je da je Radnički od prvog do poslednjeg trenutka bio zreliji tim, sigurniji tim i ja sam strepeo, ali oni svi su govorili da će Radnički to dobiti. Ono što sam želeo da akcentiram, ja sam napisao ono, Bože mili, kud sam zašao, noć me stigla u tuđini i tako dalje. Radnički je primoran da ponekada parkira autobus nasred sela, da igra u onakvim uslovima kakvim ima, i ono što je jako bitno, dugo pričam, da ste i to elaborirali, da je i to sada nešto potpuno obično, se ne osvrćate više na ta brda, na ono okolo gde je ko, jer je to moranje. Pa tako je to, to smo negde davno... Ne znam kako ste se osjećali kad ste došli tamo. Pa dobro. Bilo je i neuporedivo gorih terena. Pričamo o terenu samo kao terenu. Ne, ovo ambijentu. Ambijent, pa dobro. Eto, tu smo gde smo, to smo 100 puta ponovili. Šta ćemo? Mislim, sad mi moramo ići korak po korak, moramo razmišljati kako ćemo, eto, u ovih 9 utakmica da to čemu vi pričate, pod znacima navoda, izbegnemo, da odemo dalje, da napravimo korak dalje, da ne bi Radnički igrao, kažemo, to sam rekao na početku, u takvim uslovima, i da bi doveo neke neuporedivo ozbiljnije protivnike i da bi otišao da igra na uslovnim objektima, normalno, što sama liga nosi. Tako je, kako je, kažem, opet, mi smo kroz ovo negde i navikli i, eto, nalazimo se, igramo. Pored nas i Jagodine, uglavnom su to i Paraćina, eto, uglavnom su to neki objekti koji, eto, po meni ne znam, Dubočica isto, ali loš teren. Da, loš teren, ali Dubočica, eto, kaže da će dobiti taj novi objekat i treba bude tako, i to mi je drago. I drago mi je da bude što više takih objekata i da se igra u neuporedivo boljim uslovima, da bi se kroz to video kvalitet, da bi normalna stvar. Ne pričamo mi ovde, da ne ispadne da mi kukamo stalno što idemo na neki teren ovakav ili onakav. Svi će reći vama i njima isto, to nije, a drugo, kvalitet fudbala i same igre zavisi pre svega od toga kakav je teren, znači ne može se igrati po nekoj livadi, ali dobro, mi smo to pregurali juče, nije teren juče bio u toliko lošem stanju, korektno je to moglo da se odigra, ali eto, imamo još 4 gostovanja, imamo situaciju... A još malo o toj utakmici. Pa evo, kažem, utakmice juče... Kao što ste rekli, mi smo imali imali smo kontrolu, videlo se da smo kvalitetnija ekipa. Mi smo napunili sredinu, imali smo dosta igrača. Pa dobro, oni tako igraju generalno. Izašli su malo tu dok su mogli agresivno, išli su onako dosta, probali su čak nekim presingom visoki da nas iznenade. Mi u početku onako, možda smo imali malo sporiji ulazak, ali već od negde 15-20 minuta smo imali totalnu kontrolu, imali smo i u prvom delu 3 baš izrazite šanse, nismo ih iskoristili. Prvo Tomović, pa Stojković, pa onda na kraju Vlajković, da je ono pogodilo lopte igrača, čiji gol je bio. I onda imali smo dobar moment za nas da smo odmah dali gol u 47-8 minutu i onda se tu već nije postavljalo pitanje. Stvarno smo imali totalnu kontrolu i posle drugi gol i još neke situacije da bude ubedljivije. Sve u svemu, ono što mi je jako drago da smo posle Temniće jedne dve utakmice gde nismo po meni baš izgledali najbolje, što je možda negde bila posledica tog pražnjenja i svega toga što smo konstatovali,
objektivno pričamo, imali veliku sreću da dobijemo u 96. minutu tamo Dunav, posle toga dobijemo taj derbi s Orionom, sve u tri dana, i u ove dve utakmice, ova dva gostovanja, objektivno pričam opet da sam se dosta pribojavao tih utakmica i ovog prethodnog gostovanja i ovoga, i negde sam igračima rekao, a juče sam rekao da sam siguran da ako ovo preguramo da će to biti to, i tako je bilo, oni su to prepoznali i stvarno odradili onako kako treba. Govorili smo o tome da je ekipa dobila fizionomiju, se zna kako se igra. Juče si povukao potez kao u šahu, to si mi najavio da će Pat igrati drugo poluvreme, i ispalo je da čim je ušao da je odmah dao gol, što je jako bitno i za njega i za ekipu. Potom Aca Stojković koji takve pozicije retko kada promašuje, tako da bilo bi nekorektno sad, trebalo bi da pomenem svakog igrača, ali je jako važno imati u ekipi fudbalere koji mogu da realizuju. O Patiju Spasiću već se govori da je jedan od najboljih igrača u srpskoj ligi i tako dalje, ali sve ukupno iz igre je to izašlo. Da, znate kako, u svakoj ekipi oni koji realizuju su najbolji, najviše se gleda o njih i najplaćeniji su. Zato da se sad malo dodem s teme, pa sam rekao, gledao sam pre neko večer Deja Savićevića i koji kaže Usud, Maldini i Barezija, koji su verovatno najbolji igrači koji su odbrambeni, koji su ikada igrali fudbal, je taj što niko ne pamti neko uklizavanje, neki skok ili oduzetu loptu, nego da. Svi pamte ono gol, dribling i tako dalje i tako dalje. Onda svi ti igrači koji daju i koji realizuju su nekako u očima, nekako su u medijima, nekako su u nekim stvarima, a ja moram naglasiti da je ogroman doprinos svih igrača za ovo što spravimo upravo dalje. To, da. Mislim da ne bude da mi imamo jedan temelj izuzetan sa dva centralna beka koji su svaki minut izneli od bukvalno od, ja mislim, početka sezone. Vlajković se potvrdio. Vlajković se potvrdio i ono što smo negde konstatovali, ali hteo sam da kažem, dva centralna beka i Filip ispred njih su negde temelje ove ekipe. Tako. I onda se sigurno iz Eka iza njih osjeća neuporedivo sigurnije i imamo po bočnim pozicijama te već stabilne već igrače koji u kontinuitet imaju i u višem rangu takmičenja, mislim na Božu i na Vlajkovića, tako da na sve to je mnogo lakše i lepše da igraju ovima ispred. To je taj temelj, da. Jeste, nesporno da ti igrači koji ste pomenuli da su oni realizatori dobri, da su igrači stvarno koji mogu da naprave razliku i prave i donose direktnim tim stvarima bodove, ali kažem, neverovatan učinak ovih od pozadi, neverovatno mnogo im daju sigurnosti, neverovatnu energiju imaju, neverovatno dobro drže slučionicu i to je ono što je jako bitno, a sad ne bi voleo stvarno da ikoga ovde istaknemo i da kažemo da je upravo za korak tako ispred, jer su stvarno i Pogurić i Petković i Stanković i Veličković i Ćirković i Ilić i Tomović, mislim, nekorektno je bilo, dakle, to je tim. Da, tim je ključ svega toga što sam rekao malo pre, kolektiv. Mi smo jedan dobar kolektiv i negde smo izgubili, kažem, pojedince koji su jako, jako dobri, koji bi nam puno značili, ali smo to nadomestili kroz ove stvari i stvarno ti momci, evo, 8 kola je, kogod je izašao ispod iz rotacije, igrao minut, igrao 5 minuta, igrao pola sata, ja stvarno nisam vidio grupu da svi tih pola sata, 10, 15, uopšte nije bitno, urade maksimalno, verovatno postoji neko zadovoljstvo, ali ga ne, što jeste i sportski i ljudski, kroz to da je minutaža takva kakva je, ali tu minutažu koju dobije oni stvarno naprave. I eto, opet se vraća na taj Dunav, mislim da je izuzetno bitan, jer je to utakmica koja je došla posle Temnića i bilo bi po nas, ne smijem da razmišljam kako bi bilo da je nismo dobili, jer bi se odmah vratili u rikverc. A eto, to su dva igrača koja su direktno u toj situaciji materializovali nešto, to su Tomović i Stanković koji su bili, nisu počeli utakmicu. Tako da, bez toga nema napretka i bez toga ne možemo da idemo dalje i dobro je da je tako i eto, da podržimo se. Marko, što je ostalo da pratimo u buduće, da gledamo iz kola u kolo ko su nam protivnici, ko su protivnici Temnića, da tamo negde u finišu ćemo praviti i neke matematike, dakle, ali ono što je važno, 8 utakmica ovog proleća, ne znam ko to osim Zvezde može da radi, Pirot je ponovo na nogama, osjeća se dobra atmosfera, vraćam se početku razgovora i ja to želeo sam da ovde malo popričamo onako kako smo pričali kad si prvog dana došao.
imaš punu podršku od svih nas, momci su divni i samo nastavite dalje. Paraćin je u nedelju. Paraćin je u subotu. U subotu? U subotu. A da, zbog Uskrsa? Da, zato što svi igramo u subotu, eto to je, eto ko bude ovaj pogledao razgovor, pa eto da ima i taj podatak, vjerojatno će ga vidjeti i kroz medije i kroz vaš ovaj portal, ali eto, voleo bi da pre svega dođu da... Zaslužili ste da dođu. Zaslužili su ovi momci pre svega, eto, stvarno su zaslužili, eto, voleo bi da, mislim da će biti pravo vreme i pravi moment i praznik, eto, ko bude tu, da ih podrži još jednom, da stvarno izguramo tih 9 kola, ali eto, kažemo ono što ste rekli, da idemo korak po korak, da se samo taj Paraćin sad fokus i da napravimo najbolje što možemo.